Bok svima, ja sam Jurana i danas ću vam pričat o prištićima. Ne ono kak nastaju prištići i to šta je u njima, nego ono kad ih imate. Vjerujte mi, imaju ih svi, nije da ih ja nemam. Mislim, valjda izgleda da ih nemam, ne? Nemam ih valjda, jel da? Ajde, bit ću iskrena. Imam tu jedan, tu, mislim da imam tu jedan iznad obrve. Nije bitno, nemojte baš tak gledat. Još sam vam htjela reći jedna od najvažnijih stvari. Nemojte istiskivat prištiće. Znam da izgleda fuj, onaj gnoj, meni se gadi. Ja vidim kod nekih ljudi i onda onak, jao, kako bi mu to istisnula, kako me smeta. Ali nemojte to istiskivat. A ako vas već jako muči to, uzmete običan papir i samo sa papirom istiskujete zato što na rukama imate jako puno bakterija. Bakterije. I one vam mogu naštetiti jako tim prištićima i onda će postati još gori. Poslušajte moj savjet i nemojte se uopće oko toga živcirati jer ste lijepi i takvi sa prištićima. To uopće nije bitno jer ćete se tih prištića riješiti i bit ćete možda ljepši od nekog kojih ima manje. Eto, to bi bilo sve za danas i vidimo se sljedeći put. Bok!